Na terenu grada Kruševca usluga Geronto domaćica postoji više od jedne decenije. Tu mogućnost koriste kako oni koji žive u gradu, tako oni iz okolnih sela. Mirjana Trpković počela je da koristi ovu uslugu nakon pada, kada joj je obavljanje kućnih poslova postalo opterećenje. Ruka podrške svakome od nas znači, pogotovo kada dođemo u godine, kada nam se zdravlje pogorša, napusti nas voljena osoba ili ne možemo sami da obavljamo svakodnevne poslove. Bilo da živite u gradu ili na selu, do prodavnice se mora otići, a ukoliko niste u mogućnosti, čak vam i to predstavlja problem. Baka Mirjani Tripković već više od 10 godina tu vrstu pomoći pružaju Geronto domaćice. Kako ste zadovoljni uslugom koju dobijete? Savršeno i stvarno je divno što uopšte postoje Geronto domaćice i mnogo nam znači. Ali znači vam sigurno i taj razgovor? Kako da ne, razgovor mnogo znači. Jer uglavnom smo usamljeni pošto teško se krećem i ne mogu da hodam baš. Kod baka Mirjane Geronto domaćice dolaze jednom nedeljno. Trudi se koliko može da bude što samostalnija. Od pada sve uobičajene kućne poslove obavlja otežano, pa joj prisustvo Geronto domaćice u mnogome znači. Kada ste osetili potrebu da vam treba pomoć Geronto domaćice? Pa, koji je to trenutak bio? Pa taj trenutak kad sam dobila obolenje kičme i šećer mi se povećao. Ovo radim stvarno iz ljubavi, zato sam se i prijavila za ovaj posao. Ne postoji ništa konkretno za mene lično, nadam se i za moje koleginice drage koje rade ovaj posao. Ništa teško, ovo je samo jedan izazov, a svaki izazov ima svoje rešenje. Čini me srećnom kad odem od korisnika i vidim da je on zadovoljan, nasmejan, onda znam da je moj zadatak ispunjen. Pa moja radna nedelja počinje dolaskom, nabavkom ovo lekova, terapije, vidim da je snabdevena terapija, mora da bude na vreme, snabdevanje namirnicama, imamo ovo usluge, mora da bude da legnu toplo, da vidimo ako je zima, da donesemo ogrev do vrata. Ljubav prema starijim osobama i želja da im se pomogne, Mariju Kuzmanović motivisalo je da se bavi ovim poslom. Ona je samo jedna od 50-ak Geronto domaćica koje pokrivaju teritoriju grada Kruševca i nekoliko okolnih sela. Moje koleginice, ja čini srećnim kad odemo, oni su zadovoljni, srećni, nasmejani i kažu jedva čekamo da nam opet dođete. Najveće prednosti. Verujte, čini dobro, dobrom se nada i uvek sam se vodila tom izrekom. Dnevno jedna Geronto domaćica obiđe tri porodice, a radna nedelja joj traje 5 radnih dana. Pre nego što počnu sa radom, svaka od njih prođe posebnu obuku. 48 Geronto domaćica, 3 medicinska tehničara i 3 fizioterapeuta koji su na terenu. Obilaze kao i Geronto domaćice i oni obilaze korisnike, pružaju medicinsku pomoć. Koji teren pokrivate? Grad Kruševac plus? Grad Kruševac i 43 sela. 2 sata nedeljno korisnici ove usluge znaju da će na prvom mestu dobiti pažnju, ali i veliku pomoć. Vremenom to preraste u prijateljstvo, jer naše malo nekome mnogo znači. Nastavljamo razgovor u 150 minuta sa Radoslavom Milovanovićem, predsednikom Udruženja privatnih domova za stare, i Mirjanom Lukić, direktorkom agencije koja se bavi obukom i posredovanjem u zapošljavanju negovateljica. Pričamo o tome koji su aktuelni problemi u sistemu brige o starijima, kako rešiti nedostatak negovatelja, ali i o uslovima rada i mogućim rešenjima za poboljšanje kvaliteta nege u Srbiji. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našli. Videli smo evo prilog, jedan svetao primer iz Kruševca. Koliko je zapravo toga u praksi? Videli smo da ova žena obilazi grad Kruševac i 43 okolna sela. Kakva je situacija recimo u Beogradu sa brojem negovateljica? Negovateljice su stalno u deficitu. Postoje opštine kao Novi Beograd gde stalno ima po nekoliko hiljada zahteva za tom osnovnom pomoći Geronto domaćice, nabaviti namirnice, pomoći im nešto osnovno oko sređivanja. Znači, mi smo u principu zemlja starih, tako da zahteva najrazličitije vrste do ozbiljne medicinske nege.
ima jako puno. Recite nam samo razliku između gerontodomaćica i negovateljica i gde je veći problem u deficitu ili jednih i drugih? Pa i jedno i drugo. Mi zovemo negovateljicama, mislim, pružanje osnovne pomoći, bazične nege, koja spada to od kuvanja, nabavke, namirnica, pomoć oko preslačenja, hranjenja, davanja terapije, znači ta osnovna pomoć. A druga je vrsta medicinske nege koje pružaju medicinske sestre. Jasno. Gospodine Milovanoviću, kakva je situacija u domovima, kako privatnim, kako državnim? Pretpostavljam da je i tu problem u deficitu. Pa, mislim, pričamo o tome godinama, naravno, već to je poznata stvar i pre korone, ali posle korone pogotovo. Mi se dovijamo na raznorazne načine. Pokušavali smo da dovučemo i neki narod iz inostranstva i bilo je pokušaj i dalje imamo tu nameru, ali malo je sada nešto to zakočilo, MUP-u nikako da nam se odgovori na neke zahteve. Kenija je u pitanju, ali i neke druge države, ali u okvirima zakonskih onih regulativa koliko ti radnici mogu da rade, a to je do 30% više radnog vremena, na taj način se nekako dovijamo. Ima i, ne znam, ugovora o privremenim i povremenim poslovima ili dopunskom radu. Naravno, privremeni i povremeni poslovi ne mogu da budu za stručni kadar, za stručna lica, ali može kroz ugovor o dopunskom radu da neko ko radi u svojoj firmi ili bolnici ili državnom domu radno vreme od 100%, onda ima zakonski prostor da odradi 30% radnog vremena i kod nas. Nije nam lako, zaista je sve teže i teže, domova je sve više i više, ali opet je to mali broj domova u odnosu na potrebe najstarije populacije, jer svega 1,4% starih u Srbiji je u ustanovama, a to je nešto oko 20.000 ljudi, a ne znam, svetski prosjek je 3,5%, tako da imamo mi još da se razvijamo. Mada je ovo idealna stvar da se razvijaju pomoći u kući i usluga u kućnim uslovima, da svako neko ne mora da bude u ustanovi socijalne zaštite, a može da mu se pomogne ovako kratkoročno 2 sata ili 3 sata dnevno u kućnim uslovima. Mi to podržavamo jer to nama olakša rad kada ta osoba neka danas sutra mora da bude smeštena u ustanovu socijalne zaštite. Rekli ste iz Kenije dolaze negovateljice? Pa ima, da. Mislim i Kenije i Bangladeš. Kako se rešava problem komunikacije? Pa oni, glavni preduslov je da znaju engleski jezik i to da ga znaju dosta stručno. Moram da kažem da smo mi blago oduševljeni sa svim tim osobama koje su došle, da su to većino medicinske sestre sa dosta iskustva, sa radom baš sa starim, sa najstarijom. Ali kako se naši stariji snalaze? Oni su, da kažem, oduševljeni. Pa mislim, mi imamo dosta obrazovnih ljudi i nas meštaju kao i u životu normalno. I njima je to jako zanimljivo da oni mogu po neku tu reč, neko i priča fenomenalno, naravno, da prozbore sa njima, čak i druga boja kože im je jako interesantna, pa malo i stil oblačenja. Pa sad, mislim, evo jedna digresija, Kenike nose stalno perike, kod njih je to normalno u optici i onda i to njima jako interesantno, pa oni pričaju, tako razmenjuju neke iskustva o kulturama, pa voli da im zapevaju neke njihove nacionalne pesme. Mislim, mnogo interesantno. Verujte, evo, do sad ni jedan lošu neku informaciju nisam čuo da je neko bio protiv toga da dođu ljudi iz neke druge zemlje i da nam pomognu u radu i bavljaju našim najstarijima. Jasno, naravno, na obostranu korist i zadovoljstvo. E sada, kada govorimo o deficitu, zbog čega je deficit? Čuli smo malo pre u prilogu da je žena rekla, gerontodomaćica, da ona to radi iz čiste ljubavi. Pa da li samo to ljudi radi iz ljubavi, da li im novac nije, da kažemo, tu nikakva satisfakcija? Pa naravno da im je potreba za novcem na prvom mestu, ali ja se bavim agencijskim posredovanjem i zapošljavanjem i ono što je primarna stvar, pošto imamo i babysitere i radimo ustupanje i zapošljavanje i drugim poslodavcima, da čovjek koji dođe kod nas kaže zapravo šta želi i voli da radi. I kao i broj sati, ima ljudi koji kažu jao, nemojte mi samo stare, ima onih koji kažu nemojte nam samo decu. I onda taj unutrašnji motiv je u stvari najvažniji, jer u svakom poslu
postoje teške situacije, ali sa tom unutrašnjom motivacijom se to mnogo bolje radi. Deficit postoji, naročito od kad pre COVID-a još je krenuo odlazak negovatelja za inostranstvo, za Nemačku, i tržište zaista je u velikom deficitu što se toga tiče, ali se stalno trudimo da nekako motivišemo ljude. Postoji recimo ta ciljna grupa 45+, koje ne mogu da se zaposle u drugim poslovima, koji završavaju obuke za negovatelje, zapošljavaju se i u domovima i u ovom poslu, znači mogu da nađu neku satisfakciju, a isto tako i egzistenciju svoju da reše. Kako im se kreću plate? Za negovatelje, zavisi se, recimo, puno radno vreme, negovatelji koji su prošli obuke naše po standardu Evropske unije za negovatelje su negde oko 80.000 za 22 radna dana, recimo, za normalno radno vreme 8 sati. To je za rad u nekoj, je li tako, privatnom ili državnom domu za stare? Pa više u privatnom, možda mislim da su na državnom nisu došli baš do tog nivoa, ali znam da im je bilo povećanja nekoliko puta i da se teži ka tom nekom izjednačavanju. A koliko su u državnima manje? Pa ja ne znam da li sad da ne licitiram da li je to 15% manje, ali mislim, redovno je, dobre su to organizovane firme koje pružaju apsolutno sve kvalitetne usluge, imaju dovoljan broj radnika. Znate šta, ovaj posao ne može da radi bilo ko. Ovaj posao morate da budete predodređeni i da jednostavno ga zavolite, kao maltene i svaki drugi, ali ajde, neki možda i može da se radi, da se nekako ćuti i trpi, ali ako niste predodređeni da radite sa starima, kao i sa decom, nema šanse da se to zapati. Imali smo nekoliko puta obuke, postoje akreditovani programi obuka za negovateljice i gerontodomaćice. Ta čak akreditacija važi za sve naše ustanove, pa i za ceo svet. Po 40 ljudi je bilo na obuci. Više od pola odustane. Jer jednostavno nemaju, da kažem tako, želudac za takav jedan posao. I neki su preemotivni, neki su malo, da kažem, gadljivi. Ali ono što oni nama vrate, mi koji smo već godinama u tom poslu, energetski, zahvalnošću njihovom, to je zaista mnogo više od novca. Potpuno se slažem sa gospođom koja radi taj posao i naravno da je motiv novac, ali ako vam to energetski vrati, ta pozitivna energija i taj pozitivan gaf od svakog od njih, to su raznorazni načini kako oni nama stalno pokušavaju da nam se zahvale, i to je nešto zaista posebno. Ali Mirjana, evo sada pričamo naravno o novcu i ljubavi, i vi ste rekli da je ciljna grupa neka 45+, onih koji ostanu bez posla. Šta je sa mladima? Da li uopšte ima mladih koji žele da se bave poslom? Ima, naravno, ima i mladih ljudi koji prosto to vole da rade. Imaju empatiju. Ali pretpostavljamo u manjem broju nego što je to. U manjem broju, sad u kućnoj nezi gde mi posredujemo, znate šta tu bude problem? Velika razlika u godinama. Starija lica se lakše prepuste ovim ženama koje imaju 45, 50, 60 godina. Imaju više tema za priču njihove intima. Te mlade osobe im dođu kao unuke i onda im je prosto možda i neprijatno. Tako da mlađe osobe mi ih upućujemo više na babysittinga, a ove starije imaju zajedničke teme. E sada, kako izgleda, ajde da kažemo, jedan radni dan gerontodomaćica, odnosno žena koje idu po kućama i na taj način pomažu? I kakvi su njihovi uslovi rada? Zavisi kako, mislim, zavisi od potrebe klijenata. Mi imamo negu koja je na 2 sata kao gerontodomaćice, da im nešto nabavi, donese, da obrok ili nešto tako, 4 sata ako treba da ide i na pijacu i da skuva ručak, da servira 2 obroka, 8 sati, onda tu dođu već 3 obroka, pomoć oko kupanja, da im uključi mašinu za veš, promeni posteljinu. Znači sve ono što radi neko kao član domaćinstva. Znači, to je otprilike opis posla. Da, zapravo i čovjek. Naravno, tu idu i razgovori, da s njima igra karte i da sluša muziku, da gledaju serije, da im pruži jedan kvalitet... Da gledaju emisiju 150 minuta. Da pruži jedan kvalitet života u kućnim uslovima i da ih stalno stimuliše da budu koliko toliko aktivni, ne da ih pasiviziraju i da zavise od osobe koje im pomoći. Jasno. I evo još za kraj da vas pitam, kad smo već kod stimulacija, na koji način bi mogao da se popravi položaj da što više ljudi žele da se bave ovim poslom?
Pa u svakom slučaju država mora da prepozna ovo kao jednu jako veliku potrebu, jer svi imamo obavezu i zakonsku i moralnu da se bavimo našom najstarijom populacijom i da se na neki način subvencioniše i sam smeštaj, a i rad tih ljudi koji želi možda da promeni svoju delatnost i da se involvira u naš sistem. Da to i neko ako želi da pruži malo bolju i kvalitetniju uslugu, pa ima i veći broj radnika od onog koji licenca nalaže, licenca za ustanovu, da jedan određeni broj ljudi može da radi sa nekim većim povratom doprinosa ili bez uplate doprinosa. Mislim, dobro, uplate moraju da budu, ali da bude subvencionisano od strane države, ali naravno da se organizuju ljudi, da se pre svega školuju. Znači, moramo da imamo kvalitetan kadar, da li je to gerontodomaćica ili negovateljica u kućnim ili bilo kojim uslovima, mora da postoje akreditovani programi, ne smeju da budu skupi, možda bi država mogla da otvori vrata tih škola i da subvencioniše to školovanje, da bilo koji građanin može u nekoliko meseci da se adekvatno obuči. A onda će biti posla za sve. Jasno. Hvala vam najlepše na današnjem. Bogu hvala. Hvala vam.